Ideš drugu stranu. Šta je Nika? Opet si izgubila. Nika, ti to plačeš zbog jajeta? Ne. Ajde, sad ću da pobediš, ajde. Sad ću da pobediš, ajde. Ej, sad razvali. Razvali. Joj se. Zagrli je. Ti si pobedila. Ti si pobedila, Nika. Nika, ti si pobedila. Čekaj, Duško, si imao drveno jaje? Nisam, obično. Ne, jesi s tim jaje? Ajde, poslednje finale, ajde, poslednje. Nika, gledaj sad. Sada svi gledaju, moraš da pobediš. To je drveno jaje. Nika, Nije drveno. Nika, sada svi gledaju. Sada moraš da ga razvališ. Ajde, izaberi najbolje. Ćeš mama da ti izabere neko. I sada, pazi. Ne vredi. Ajde opet, ajde. Ajde još. Čekaj, ja ću da nađem bolje. Čekaj. Pazi sad. Opet.